Idemo, brati, Q. Dolazi Aljoša. Kako se zoveš ti da si? Pavle. Od kad voziš ovaj bicikl lepi? Pa pre 2-3 meseca. Odakle si? Odavde. Piroćanac? Da. Jel očekuješ neku medalju, nešto? Pa očekujem prvo, drugo, treće mesto. Bravo. Ti? Odakle si? Dobro. Nisam te čuo. Dobro. Bravo. Ti si optimist? Šta? Kakva je staza? Očekuješ li nešto da uradiš? Pa da. Da. A ti? Ja se zovem Teja Jovana. Koliko imaš godina? Imam 8, još malo da napunim 9. Bravo. A jesi do sada se takmičila? Pa takmičila sam. Odakle si, sreća moja? Pa, dobro. Piroćanka? A, bravo. Hoćemo li neku medalju da osvojim? Da. Aha, vidjet ćemo. Sve Piroćanka? Nisam. A? A ti, majstore, pozdrav. Odakle si? Piroćanac? Da. Jao, kako dres imaš. Jesi vozio do sada na trku? Da. I? Dva puta. Dva puta. Kako si prošao? Odliš. Zdravo. Kako se zoveš? Odakle si? Iz Niša. Iz Niša? Koliko vremena voziš? U, kako ti je lepa bicikla. Pa pre 2 godine sam. 2 godine već. I se nadaš na kojem medalje. Si prošao stazu da vidiš kako je? Dobro stazu. A? Je li teško sad? Pa nije, ba. Pa onako. A ti da se? Ja sam iz Pirota. Pirotanac. Jesi prošao stazu, ti tu treniraš? Ne, ne treniram, ali uskoro ću da. Da. A ti devojčice? Pa zove se Lena. Ćao. A ti odakle si? Iz Niša. Nišlik? Bravo. Jesi spremna? Da. Jel treniraš? Da. Koliko imaš godina? A, ideš već u školu. Da. Bravo. A ti? Ja imam 9. 9 godina. Da. Koji broj imaš? 163. 163. Jesi prošao stazu? Ja sam više. I? I mislim da ću da ih pokinu. Pa dobro. Hoćemo li medalju neku? Kako? Hoćemo li neku medalju? Naravno. Naravno. Skini na očare da te vidi. Ćao. Kako se zoveš? I ti se spremaš za veliku trku. Da. Jesi probala stazu? Da. Kakva je staza? Napor. Napor? Da. Dobro. Teška konkurencija, gledaj kakva ima se. Ova je revijalna, nije ti nešto. Koliko godina imaš? Ajde, srećno. Ćao, bravo. Bravo, šampioni. Dobro, neka treni i ostavljena, neka treni.